Mi smo danas svi naterani, odnosno postavljeno nam je nekako da moramo negde da pripadamo. I da ako negde ne pripadaš, ako se ne uklapaš, onda se ti neki deo puzle koja ne može da nađe svoje mesto, da si po strani, a sudbina Tarika je apsolutno takva da on tamo gde je odrastao ne pripada zbog toga što je odavde, odnosno što je naš, a ovde gde je imenom naš nije odrastao, nije deo ovog društva. A to nije moj i tvoj i naš Novi Pazar. To je Novi Pazar za koji ostatak Srbije ne zna onako kako ga mi znamo i nema priliku uopšte da nas vidi i niti da mi njih vidimo. To je već neka sistemska stvar koju moramo da menjamo i jedan primer presmešan, bizaran i tužan zapravo je bio kad smo snimali Tarika i trebalo da dođe scenografkinja moja s kojom sam radio i pre do Pazara i trebalo da dođe 2 dana ranije da posto kupi što treba da vidi lokacije i tako dalje i ja sećam da na mene vozi se ja pita me dok si evo me prošle kada idem kroz ove krivine a samo te pitam ovo je teba lična karta. Zašto će ti lična karta koja je deo Srbije?